Pozdrav svima ljudi, Dinocokt ovdje i dobrodošli u novu sezonu Spectral UHC-a. Kao što možete vidjeti, Team of 9 i vidite tko je s nama u timu, to je to. Kao što vidite, igramo na serveru Spectral UHC. Bravo. A kako je kod nas tiho, mogu da se mislim kod njih i oni... Da, vrate, ono. Igora, Happy Nuba, Dejana. Hoćemo naći odmah šumu ono. E da, ovog šuma nam treba. A ne, bolje kraftajte prvo dulove. Kraftajte prvo dulove. E, Daki. Šta je? Men se neće startat snimanje. Pa ajde, pokušaj da stop, još imaš još vremena, ajde. Sad bio final heal. Final heal je izvršen. Unmute ovaj ću chat. You enable to open share. Prvi! Jao. Opa. E, ispade mi dulovi. E, dobro, ima hrane. Da vidjeli, idemo zajedno. Samo da nema previše mobova. E, samo čas da objasnim ljudima. Znači igramo Team of 9 i dijelit ćemo se. Znači pola ljudi će da ide u Nether, pola će da ostane da kopa. Pola će da, dobro, tada kažemo trećinu Nether, trećina kopa, trećina traži hranu. I tako se vas dogovaramo. Ja da ima kopa. Ali sada svi tražimo šumu hrasta. Da. Ne znam, nijedan poison kak se pravi. Nije treba da znam. Ja znam skoro sve. Nijedan poison, a? Jel treba netherit sad? Da, treba za sve napitke ići nether. Čekaj, za poison ti bi treba valjda pauk ovako, jel tako? Evo ga ovog šuma, mislim. Ali opet treba ti za ovaj stand, za napitke treba ti. Dobar, da. Pa da. U našom pitku, to je to. Šta vi radi u ovoj random grupe, bukvalno. E, da vidio koje su korde? Evo da pecamo. Nisam gledao korde. Ajmo ljudi. Set, koordinate su uvađe. Idemo, tražimo ovog šumu. Evo vamo ova tajga, nećemo tamo ići. Ajmo ovdje. Evo može gore, ajde. What? Znaš kako je creeper brz? Gdje ste vi otiš? Vako zabao server, pazi. Nemoj da nam umre neko, ovdje svaki čovjek bitan. Tako je. Sve mene. Dobro, juzi. Alo, pola srca od creepera. Aj, uj. Davide, ja sam našao ovog šumu, što je super. Mi tražimo ovog šumu pa ću vam dat korde. Ja jesam, ja sam našao. Pećina. E, Dino je našao ovog šumu. Evo ga, evo je, opa. Dino, koje su ti korde? 339, 815. 815. Da li bi... Evo, našli smo ovu kuk. Ja ne cijem sam, okej, mora neko sa mnom da ide, ima previše moblog. Ajde, ići ću ja s tobom, može. Davide, gdje si ti otišao? Imaju dva keva ovdje, tako da opušte. Ajde, hoćeš prvo eplove pa ćemo onda ići tu. Prvo eplove, da. Hvala, logično. Šta ovaj ima bundevu na glavi? Ek nađe neko trcku. Je li ovo naš? A, to si ti, bre. Šta je ovo, kako je ovo blok ovdje? A, koji si me retarda. Ukruo si mi drvo. Izvijenam se. Koliko ćemo uzeti? Imam ja leder, znate. Davide, gdje ste vi? To je dobro gdje dobijaš konje za kožu. Pa to ti kažem. Aj baš mi odgovori na pitanje ako ništa. E Davide, evo neka je jedna kod tebe koža. Daj. Čisto da ono... Pa to ako ja prvi nađem obsidian i to. Baš to. A ja ne imam to mi kravalo. Evo imam svinja, vidi koliko hrane ima, sjajno. Ja super su. Ljudi, jako je bitna hrana, nemojte da se umrete kao prošli. I jao, ja nemam kuda. I gdje gladi. Brate, nema... Oooo, this is time for gamers, šta ima? Ako ti treba hrane, ja sam na 400... Ja sam ok, bez i malo hrane. Ja sam na 400-750, imam koliko hoćeš ovih svinja. Joshu! Ako možeš doći na 400-1200, ima ovog šum. Imamo i mi ovdje neko. Mi imamo isto ja našu. Mi smo na 400-1200. Evo i drugi tim je u jednoj sobi, još uvijek se nisu pomerili. Pa dobro, nek' mi. Već su nederu, 100%. A, da, oče za tu lovi. Halo, x-ray. Jel friendly fire? Nema friendly fire. Znači, možeš slobodno zamahuješ. Jebat, ja već 3 butkice, oh my. E, ali problem kod friendly fire je što ne možeš da boostuješ fishing rodom. Da. To je jedino tu. Al dobro. Al dobro. Al dobro, bolje to nego da se okej onako sa krampovima udaramo 600 puta. Jer ne mogu, treba mi neko baš custom kodiranje da bi mogo da disablujem damage, ali da dozvolim fishing rod, ne znam. Ma, znam, da. Da.
Pa nama je super ovako, bukvalno ne treba da idemo. Ljudi, kakvi ste sa Apple-ima da pitam odmah sve? Nijedna mi nije. Nula. Ja isto za sad, ali ono... E, imam... 37 ovih port shopova. Au, nice. Super, odlično, meni se baš treba. 37? Ti će mi daš malo? Dolo, Davide, da... Jošo će samo žicate. Ja ću pokušam stack ovih port shopova. Ja da, zeku, mali. Ajde, bilo bi jaks. E, nek nađi neko sugar cane samo. Ja, nice, Apple. To nam još fali. Jel ima ko fooda, Auguste, imate i fooda malo? Ne, ja nemam ništa. Davide, dođi danas, molim te, znači. Evo, naći ćemo samo čas, imam, ovdje, vrtim se u krug i samo se spawnuju nove životinje, mnogo je cool. Koliko hrana imam? Šta si tu stavio? Da splitujemo onako hranu, da svako dobije tipa po 10. Dobro stoji. Samo nemojte na početku brzo trčati tako to. Ajde, imam stik. Ja sam se već jebal, nemoj. Jabuka, ljudi, jabuka, to je to. Smijete brzo trčite, ali nemojte skačete, jer onda dupko brže trčite. Ja već imam dve butkice, tako dopušteno. Troše se... Meni ne radi scroll, tak da nemojte mi zamjerti. Nema veze. Ja i dalje sam full. Našao se i prošla sezon. Pa da. Realno. E, Dino, jesi ti posekao dole šume, sve što ima ono? Ne, ja sam gore. Evo ja bih rekao, dolje ni... Pa zato što dolje nije ni bilo šume. Aha, okej. Jesam. Imam jednu. Naš sam 3 apple za sad. Ja imam jedan, ali sam posekao jedno 10 drva onako. Da, vidim evo. Da, imam stack ovog. Ja imam 4 jabuke. Aj kupi ti, idem ja samo da vidim da li ima kola u ovoj pećini. Evo, ja sam našao ledera. Imam i ja, imam i ja. 8 komada. Davide. Ovo je 1-8. Ja imam još samo 2 ova, kak zove. 2 cooked chickena. Napiši mi Jadju Whisper koordinate da ne mora da pitam svoj. E, jebem ti mater. Šta da ti? Pa kozarica tell duck MC. Pa mi kažeš. Tell duck MC. Sam čas. Tell duck MC. 376. Ovo je dobar. 1030. Neko nam je ušao u sobu. Neko nam je ušao u sobu. A, ti je slučajno. Okej, ovo je. Spojlovanje, da se nam ulazi iz drugog tima sobu. Nije lijepo. A govori u korde onako. A ne verujem da je drugi tim, mislim da je ušao neko iz sobe ovako. A ti je za servera. Ja uzmi jednu vodu gore. Uzio sam. Da. Ja boga ne... A, dobro. Da ste karisni. Jeste li ovdje? Mislim da neko mora da menja kid. Eno dole golda pa na GG. A samo moramo lepo da istražimo ovaj ravin zato što sigurno ne ima još nešto. Ajde idem ja dole na dead end neki pa vi radite nešto. O! Skeleton negdje. Okej, sjajno. Dek što je to game. O, dead end. Evo ga ravin, tu je skeleton gore. Ban. Lol. E, znao sam, ima još golda tamo. Kiperko. Obavezno napravite ovaj water bucket. Gdje ćemo? Mi nas dvoje. Pa je tražimo. Sad jeste se da sam iskopio sam jedan. Bukvalno sam našao onako 10 vein golda. E ljudi, oh my god, čujem vodu. E, dobar cave sam nekih našao, čisto da znate. I mi smo, nice. Ovo je dobar početak. A kako nije? Ja smo se razvacali po mapi. A koji bre Bruno mate, brate? Bog te, ja sam sam, e. Nećemo, hoćemo uvijek. Tu je Foxland, vište. Čak je, jel... E, Iron, Unshift, ne tu idu. Imaju samo jednog čak. A da, tu smo mi okej. E, naš sam radno cave, lol. E, pa možda, pa to je moja, mislim. Isto idemo mi dalje. Vrotni. E, brate, ne mora svima rano gore iron. Ali može se povezati za to i ne ovaj dead end. Ovako ćemo sad. Kopajte cool, kopajte sve, bukvalno samo za level. Mnogo će nam biti potrebno level. Da, ja imam dijamantski. E, ljudi, možete sad samo da ne pričate, čini mi se čujem lavu i vodu na igoni danas. Nije problem. Treba i žut mene pijete. E, čuo sam, našao sam nešto, možda ima diamonda. E, jebote, život. A, nema šans. Dva srca. Šta dva srca? Ubiša nas kratom, čoveče. Ode. Ah, krce! Sira mali je malo izgubio upravo. Uuu, jasno. Sira malo. Dobro, 3 srca, aj. Gledaj, 3 strile u glavu. Ajde, morat ću da mi daš malo hrane. Ja sam malo se pomerio odande.
Pa nemam water bucket, tako da ne mogu baš da si idem. Stani, ja ću da ti pridodam. A i tu je skeleton, ako me uvijek... Naš sam gold, lol. Čekaj, di je level? A neko ovaj gold. Pa ispred će na jedan uzmem bucket za lavu, kod je trebalo. Ja, di je jedan za gradio gold. Dan za dva bucketa. Ode Bradley. Naš Bradley, jesne. Ovo, lepota. Eno, krav je mina tamo. Tu dole, pravo do desetu. Ja imam 20 golda. Kraj prve epizode. Jej. Jej, to je to, kraj prve epizode. Fuuu, koji x-ray! Brate, znate koji x-ray?